2019. je bila prilično burna godina. Desilo se svašta. Desilo se nešto što smo mislili da se nikada neće desiti. Dakle, univerzitet je poništio doktorat ministra financija Siniše Malog. Iskreno, ja nisam verovao da će se to na taj način završiti, da će i rektorka i profesori Beogradskog univerziteta smoći snage da donesu takvu odluku dok je Srpska napredna stranka na vlasti, dok je Siniša Mali ministar financija. Na sreću, to se desilo. I čini mi se da je to pokazalo da kad institucije hoće da rade svoj posao, da mogu da ga odrade do kraja. Ono što se nije desilo jesu druge afere koje su ostale nerasvetljene, od Krušika, trgovine oružjem, do onih iz prethodnog perioda, čak i Agencija za borbu protiv korupcije koja se blamira izdavanja saopštenja da tu ne postoji nikakav sukob interesa, a svima je jasno da postoji očigledan sukob interesa. Tako da protekla je u znaku obećanja kako ćemo živeti i kako zapravo već živimo mnogo bolje nego ikada u istoriji, što takođe nije tačno. Opozicija, deo opozicije doneo odluku da bojkotuje izbore koji će biti na proleće sledeće godine mnogo pre nego što su oni bili zakazani zbog nepostojanja iole normalnih i fer uslova za izbornu bitku. Tako da, jedna prilično turbulentna godina, ali se plašim da će 2020. biti mnogo zanimljivija, da je tako nazovemo, pogotovo nakon izbora za koje se zna da, unapred se zna ko će pobediti i sad samo da vidimo kako će to na kraju posle toga sve izgledati. Svim građanima Šapca stvarno sve najbolje, ali nisam siguran da će 2020. biti bolja, pogotovo ne za njih, ukoliko dosadašnja vlast u Šapcu odluči da bojkotuje izbore, ukoliko dođe do promene vlasti, nekim je Bogu pomoći.